Tam tam taram tam taram tam taram. Tum tum taram tum taram tam taram. Drugari, ovaj Ripley me nasmeo najviše na svetu do sada. Znači, ovdje sam bio varim pet situacija da sam počeo da vrištim od smeha. Neću ništa vam kažem, mora da ostanete da gledate. Znači, način na koji Jokson pobedio ovu partiju je fantastičan. Znači, ostao je sam sa tajpom 1 na 3 i uspio da dobije. A kako, to ćete da vidite i sami. Ali ono što je bitno, da prvo pogledamo ko je heroj, ko je gospodin, ko je glavna zvezda ovoga videa. Gospodin Jokson Zemun, aka Joka, aka moj brat Ludak, koji je ovih godinama s nama u rupi, ovih se zove Bleo, igrao razne igre, Dotu, Chanter, a evo sada i ovih World of Tanks. Kao što možete vidjeti, u pitanju imam prosječan igrač kao i ja, VN8 mu je 13300, ima 26000 borbi kao i ja, u zadnjih 7 dana ima poprilično dobar statistiku, 1400, vidite, ono, win rate mu je odličan, znači 65%, 60%, znači čovjek ono kao kida. Ajde da vidimo tankove, to je ono što je uvijek interesantno. Prvo da pogledamo tankove po VN8. Evo što je zanimljivo, pogledajte, on igra artiljeriju, baš artiljon. Ima 750 bitaka s njom i solidan win rating. Ovo je, bože, VN8. Objek je 704 TD, ima istinje 250 bitaka. Također, ovih se zove dobar. Saon IM 103 bitke. Pogledajte, čovjek voli da igra artiljerije. 1700 partija sa baš artiljon. Tier 10 arti, 1700 partija, koliko njega ljudi mrze. I da imamo taj 5 heavy, zvezda ovog videa, 111 ovih se zove bitaka, 58%, 1700 VN8, što kao ljudi nije kao tako komplikovan, ali to je ipak taj 5 heavy. Činjenicu stanje da je to jedan jako dobar tank, ovih se zove, ali bože moj. Evo, vidite, to su neki tankovi koji on igra, znači čovjek je artiljerac, TD-ovac, nema tu neke mnogo velike varijante. Šta mu ne odgovara, očigledno mu ne odgovaraju puno ovih se zove ovi nesretni lightovi, mediumi, kao što možda vidite, nema baš sa njima neke specijalne dobre rezultate, ali dobro, to je okej. Čovjek voli, sedne, ovih se zove, ne znam da li puši još uvek, lagano sedne, zapali cigaru, ili ne zapali cigaru, skuva kafu i piša po ljudima iz artiljerije. Zašto ovaj Ripley tako bitan, zašto je Ripley tako dobar, zašto je meni bio tako smešan, zato što je carski. Ali bukvalno je carski, znači momenti koji su meni bili su vrhunski. Imamo njegov VN8, pogledajte, sa 1346 došao je do 49, nije to nikakva, to je normalna varijanta, to je ovaj se zove klasična priča. Da ne dužimo više, kažem, Ripley je fantastičan, ovaj se zove oduševićete se. Evo samo da pokažem šta je uradio, je napravio Radley Voltless Medal, napravio je Steel Wall, High Caliber i Top Gun, a kako? Sad će da vidimo! Samo da vidimo, dakle, mapa naravno, Siegfried Line, 357, haha, setio se da nije 8, znači 357, evo da vidimo ko je sa njime, on vozi taj 5 Heavy-a, ovo je jedan od najboljih setupa za njega. Okej, da je Himmel bilo bi još bolje, ali ajde da kažemo da je ovo ono kao jedna dobra mapa za njega. Malo povećamo ovu mapicu da vidimo svi. Brat Jokson vozi taj 5 Heavy-a. Kao što vidite, 20... Evo ga, High Explosive Type 0. I ovi 152.400, ovo su ono full he. I naravno on prebacuje odmah na full he. Nema tu neke velike rasprave. Vidjet ćemo kako će ova partija se odvija. Već u početku ima par zabavnih momenta koji su mene oduševili, a tek kasnije počinje ludilo. Ja nikad kad igram Siegfried Line sa Heavy-em ne znam gde bih išao. Sve mi nekako tu ne odgovara. Zašto sa svake strane možete biti pogođeni. I onda jednostavno mora da vodite računa o svim mogućim pozicijama i mene to onako blago paranoiše. I ja kad god dobijem mediuma, ja idem sa mediumom na ovo polje. Ne znam, jednostavno ja sam čovjek navike i to je nekako, da kažem, možda je to moja greška, ali definitivno dobra pozicija za type head heavy gde on ide, zašto jednostavno je, evo, da prebacimo na njegov, da fiksiramo pogled, zato što on svoje pozicije ima samo jednu liniju vatre, on ima fantastičan armor, ok, ima ljudi koji mogu da ga penetriraju većina tier 10, tier 9 tankova, a tier 8 tankovi spreda mogu samo da mu dučkaju, što bi rekao moj brat. I pogledajte, vidite. Sirota iz trojka koja je opalila, naravno dingovala,
i dobila 385 damage, što i nije puno. Složit ćete se da je prošao dobro, samo ga je low rollovo. I evo, on je sad u toj uličici i sad kao, ajmo levo, ajmo desno, da imamo šta ima tamo, pogledajte. Pogledajte, 53 TP, pogledajte gospodina koji ne gleda, 591. Za to vreme ljudi pucaju po njemu, naravno, i sedmica puca. I ono što je zanimljivo, dobar deo vremena će ljudi pucati po njemu AP-u. Znači, to je ono što mi je jako zanimljivo. Ja inače čim je taj 5 heavy, raponim zlato, nema rasprave. Ali očigledno su ljudi želi da budu. Pogledajte, pogledajte, pogledajte. I sad, moram da kažem da je ovde pogrešio. Znači, ovaj top je haubica, jednostavno, ne možete s tim topom nikako da rešite tu situaciju. Morate stati na nišan i sačekati se smiri. On je onako opalio, ali nije uspeo. A pogledajte, ovaj čeka i dalje, ovaj dalje u fazoru. E, mogu ja, maturi, da 385 helta pravi je kojot. Ovo je 53 TP, pravi je koin. Tako i ja, ono, sa 100 helta pokušavam da ubijem čovjeka koji je full HP. Samo da uradimo, evo, vidite šta je fora, ovdje je pro njega T54E1, koji prazni svoj klip. Evo, sam moment da vidimo, e, i pogledajte! Pogledajte! Centurion AX, Carnivore AX, ja se izvinjam, Carnivore AX koji ga je dingovao malo pre, i izašao da vidiš šta ima i, bukvalno bilo kao u vicu, kao, a Sokić, e, tu sam te čekao. Ovaj, i on sad rešava da ovaj, se zove, kaže ovo ovaj, i sedmici od kog drveta sa pravi Pinokio. Dobro, lep lor. Roll, šta mi je danas? 480, dakle, skoro 2k damage-a, partija još nije počela, 2-2 je. Ono što je interesantno što on radi 15. misiju, ja mislim. I mislim da je čak i uradio 15. misiju ovde. Pogledajte, 257 ga je trekovo i sada pametno nanišanio je. Pogodio je 257 i nano mu je skoro 470 damage-a. Kao što možda vidite, kad pucite sa heavy granatama, to ume da varira, ali očigledno ispod 400 ne možete naneti. Na sobe se sad pojavljaju tenkovi poljski koji ne nanose po 600. I pogledajte, sa 257 koji se okre... Nikada, ikada nemojte okrenuti bok tenku koji ima head top. Nikada, drugari. To je onako baš nezgodno. I evo, dva fraga, 2800 damage-a, više nego što ja napravim u bilo kojoj partiji. I ono što treba primetiti je... evo, uspio da ga probije, ovih se zove T-55, i da mu ubijamo rekao. Ono što treba primetiti je da je njegov tim izgubio, to jest izgubit će polje, a ovih se zove da drži grad. I 5-5 nije neki rezultat koji garantuje pobedu. Znate, okej, oni imaju FV živog, imaju Tigra objekta 705, ali to i dalje ništa ne znači. Oni T-55 tamo i dalje pokušava da se napucava. Pogledajte vi to. Pogledajte vi 530. Znači, o moj Bože. Kad vidite taj pet heavy-a, drugari, bežite. Od he granate nema spasa. Zanimljivo je da ga niko ne napada. Ni VZ-111, ni Grille, ni I7. Niko nekako ovih se zove ne upada u njega i on rešava da iskoristi situaciju. I sad pogledaj tvoj bovret, pogledaj tvoj bovret. 1230! Ubio je Grille i suga ovako. Plop, ode Grille. Koda ga nikad ni bilo. I to je svaka čast. Ja bi možda pucuje na VZ-111, ali on je vidio Grille tamo. Zna da je Grille realno osetim na he ovih se zove. Kao ovaj mlada kad vidi mladoženju ovih se zove prve bračne noći. I to je to. I evo, ovo je jedini problem za ovaj tank. Znači on je spor, kupola mu se sporo okreće i sad ćete videti fantastičan moment. Prvo, opet je po meni pucao bez razloga, znači bio je ono, suviše ishitren, ali kapirano radi adrenalin, ali pogledajte sad kako majestralno blokira VZ-111. Ne dozvolja mu da mu VZ priđe za leđa, znači ide unazad, evo, popuca u njega, trekuje ga, udara ga. Doduše, ni ovaj VZ nije baš nešto pametan. Ja bih ono krenuo unazad i otišao okolo, brži sam. Ovo se zove, sad i Tigar mu pomaže. Ali, gledajte kako mudro ga blokira, znači i sve vreme ga gura, pošto ovaj tank je toliko veliki da ne možete ga pomeriti. Ovo se zove i VZ ne može da ga probije. Ne može da ga, pogledajte, opet, opet ga gura, opet. I opet uspeva da ovih se zove izblokira. VZ koji je u trenutku na 200 helta i... To je to VZ, čak je dobio udarac u leđe od svog drugara Tigra koji ga nije probio, kakva je ovo životinja. I sada je 10-11. Kažete ti, dobro, ok, 10-11, nije to strašno, ima ono T-55 Lorraine,
Obik 430 Škorpion G, znači ono kao tier 8, šta sad? On je tier 10, ima ovde tier 9, je, znači ima da ih pogine. Ali op, Tiger 2 je upravo nestao, kao što ste mogli da vidite, i on iza sebe ima 3, možda čak i 4 tanka. I sad ćemo imamo gde je taj Škorpion G. A i Škorpion G rešio da opali na njega. I gledajte, gledajte, beži, beži, beži! Ne, nije pobego! Znači, ovo je bukvalno kao u onom vicu, ide majmun šumom i smeje se. I dobro, 11-12 je, znači kao, ok, ima Waffen Tregera, ima AMX-1390, ono kao, evo, pogledajte, T-55 je na dinar, malte ne. Ovaj, kao, nije to ništa strašno, dobit će ih, zar ne? To tako izgleda, ali, bože moj. Inače, moram da priznam da toliko ono kao puca, ovaj se zove, iz pokreta, da to nije normalno i da definitivno ovaj se zove, to nije dobro. I pogledajte, Lorraine se sukobio sa AMX-1390 dole, tu je T-55, on umire, Lorraine ubija 1390 i on ostaje sam na 3 tenka, od toga su 2 autoloaderi. I već komentariš, idiot team, ovo ono. I ozbiljno gledano, on je u problemu sad, on je stvarno u problemu. Videli ste koliko je to sport tank, videli ste koliko je težak, sve što su trebali da urade drugari je da odu da kepuju ili da se zajedno skupe i da ga napadnu. I Lorraine je ovu partiju odigrao fantastično. Pogledajte, Lorraine ga je video, on Lorraine zna da ne može da ga dobije, jednostavno ovih se zove, ovo ima head top koji će da ga unakazi i istog sekunda beži. Pogledajte kako beži čovjek, svaka mu čast. Apsolutno nemam nikakvu zamerku na igru Lorraine-a, ali na neke druge. Samo moment, ja se izvinjavam. I sad je on ovde u problemu, pazite, M je na polju. Znači, sa, znate ono, samo da odate iz daljine da ga pumpate, on ima head top, ono, čunak klasičan, šansa vas pogodi je ne. Ali, Obik je 432, on je, brat, rešen da se sukobi oči u oči, on nije pička, on nije kukavica, on je upravo dobio 450 damage-a. I sada, umesto se povuče, on kreće u napad. I pogledajte sad, pogledajte momenat, pogledajte. Ja sam siguran da Jokson nije teo ovo, ali uspio da prevrne jednog protivnika. Gledajte, Lorraine ga je unakazio. Unakazio ga je, ali on je unakazio Lorraine-a. Progetto pokušava da ga pogodi, naravno napunio je zlato, i pokušava da mu prođe sa leđa. Progetto ispalio je sva tri metka, evo, sad je ispalio treći metak. I stvarno je okej bio sve do momenta. Dok se Jokson nije okrenuo i gledajte sad ovo, ovo je najsmešnije. Neće čak i troši granate. Možda je Progetto teo da ovog 430 ovaj, obrne, ali nažalost nije uspeo. I sad sam ja bio u fazonu, okej, šta sada? Lorraine se vratio u suštini da ovaj... da proba da ga ubije, pošto ovo ima 678 HP-a i Lorraine može da ga ubije. Ja sam očekivao da će to biti to, da će ga Lorraine faktički ubiti, jer da nema šanse, mislim, ono kao jednostavno, pa gledajte, jedan shot, dva shota. Znači, pogledajte vi ovo, 8 fragova, 9000 damage-a, 6000 damage-a bloka. Ja vama ne mogu da opišem ovo. Znači, ja, meni je ovo toliko smešno, ja ne mogu vama da opišem. Dakle, da pogledamo. 116.000 je zaradio, 2400 XP-a je napravio, dobio 14 bondova, Red Immortals Medal, Steel Wall, High Caliber i Top Gun. 8 fragova je napravio, pogledajte, znači, bukvalno je ono, koga god je zakačio, znači, pogledajte koliko je nano damage-a ljudima, znači, fantastično. Evo da pogledam, skor, IS-3 naravno ništa nije napravio, onaj objekat 257 što ga je ubio isto ništa nije napravio, Carnivoran Action X i on ništa nije napravio, znači kompletan njihov tim je failovo, Veljko Kikinda je uspio da ubije svog, dakle to je bila baš onako čudna partija, ali pogledajte, 9000 damage-a, 9000 damage-a, 6500 je dingovo. 6500 je dingovo, ja nemam komentar. Idemo da detail report. U minusu je, čak i sa premium je u minusu 45.000. Znači, pakao.
1623 base experience-a. 1623 base experience-a. Znači, ja nemam komentara. M je uspeo da ubije ljude, M je to uradio u stilu... Ne znam, mislim, tamo onaj deo kad je uspeo da onako prevrne objekat 432 je vredan ono kao za neki RNG od Wargaminga. Fantastičan replay, baš sam tražio neki replay koji ću da uradim i ovaj mi se stvarno svideo. Stvarno je fantastičan, stvarno je totalno onako zanimljiv. Nemam ono kao nikakav drugi komentar osim da sam se nasmeo. A i replay je sam po sebi dobar, apsolutno nema šta da mu se zameri. Eto, drugari, nas da ste uživali u ovom replayu kako je ja. Kažemo ono kao, ja sam se baš ismijao kao čovek, hvala bratu Joksonu što mi je poslao ovaj replay. Molim vas, gledajte kad mi šaljete replaye da budu iole normalni, znači da bude ace tanker, da budu barem dve ili tri medalje, da bude iznad 1400. Znači uvodimo novo pravilo, 1400 base experience-a. Jednostavno želimo da ljudi budu, da nešto nauče, ali da se zabave. Tako da, kad okačete replay, napišite u opisu šta se desilo, kakva je partija. Nemojte mi pisati pogled, uduševit ćeš se, zato što nemam vremena da gledam stvarno. Jednostavno, imam i neke druge obaveze koje mi oduzimaju vreme i od tankova i od YouTube-a. Ako vam se svidio ovaj video, naravno, bacite subscribe, bacite like, bacite i share neki, neće da se baci po Facebooku, po ne znam, Twitteru, gde god hoćete. Meni to znači. A u komentarima napišite šta mislite, kako biste vi prošli, da li je taj Pat Heavy imao laku partiju, ili ovo nije bila baš laka pobeda. Eto, to je to, moje ime je Kojot, nas ste uživali u najnovijem izdanju Kojotarije, to jest ono kao ovih se zove komentarisanje ovih streamova na kanalu Kursor TV. I što se mene tiče, to je to, vidimo se uskoro. Ćao, zdravo!